Vinčanska kultura i sapuni nekada i sad su teme današnjih aktivnosti osnovne škole Jovan Šerbanović iz Ranovca za Noć istraživača 2019. U okviru nedelje aktiva u Noć istraživača, koja je sutra u petak, i Zavičajni muzej iz Petrovca na Mlavi zauzeo je svoje mesto u jednoj radionici. Šta je to što će danas deca osnovne škole Jovan Šerbanović moći da vide i nauče sa vama? Pa tako je, ovo je u stvari druga godina kako se održava ova manifestacija i Zavičajni muzej druge godine za redom je u sklopu aktivnosti škole i samog kluba, s obzirom da je sam Zavičajni muzej nastao zahvaljujući arheološkom lokalitetu Belovode. Tema ove radionice upravo i jeste vezana za ovaj arheološki lokalitet. Koleginica Jasmina Živković će pre svega jednom prezentacijom deci da predstavi predmete upotrebne koje su nekad korišćene na Belovodama i koje se čuvaju u Zavičajnom muzeju, i deca će naravno u glini pokušati da naprave replike da li upotrebnih posuda, vinčanskih figurina, zoomorfnih figura i tako. Ove sedmice koja nam je u susret Noći istraživača. Danas je radionica gde deca prave sapun. Tačno. Koji su ovo razredi i koliko je njima ovo zanimljivo i šta se danas sve ovde dešava? Naime, kao što ste već sami rekli, znači ovo je radionica gde učenici sedmog i učenici osmog razreda će izvesti jednu laboratorijsku vežbu, mi to zovemo, gde će napraviti sapune. Naime, u pitanju su znači četiri grupe, postupci na toplo i na hladno, znači u osnovi da vide da je zapravo postupak dobijanja sapuna zapravo isti, po istoj hemijskoj jednačini se odvija, u pitanju su samo neke male nijanse. Koliko im je interesantno? Pa, mislim da im je interesantno, zato što dosta njih se prijavilo za ovu radionicu, nažalost neke smo morali da odbijemo, ali u toku sledeće nedelje ili narednih meseci biće još učenika, mi ćemo ponoviti ovu radionicu, znači ne vezano za Noć istraživača, tako da će maltene svi viši razredi proći kroz ovu radionicu. Interesantno je, znači vole oni ovo. Od čega se to prave sapuni? Da li možemo mi u svojim domaćinstvima da napravimo jedan sapun? Naravno, mi smo već i zaboravili, naše bake, naše prabake su zapravo nekad i u stvari pravile taj domaći sapun. Ništa se nije promenilo, znači u osnovi je mast ili ulje i natrijum hidroksid. A ostalo, znači koliko i šta volite, znači koje mirise možete dodati, neke eterična ulja, sada je to i lako dostupno i ima mnogo interesantnih stvari koje možete da još dodate u sapun. Mi vas ostavljamo sa vašim učenicima, sa vašom radionicom, a mi odosmo kući da pravimo nama sapune. Slobodno, i posetite nas u petak da vidite naše proizvode rada.